Poštovani gledalci, počinjemo podcast pod nazivom Gastarbajterske priče. Podcast koji će se baviti životom, radom, strepnjama, očekivanjima i bilo kojim drugim problemima koje imaju gastarbajteri koji dođu u inostranstvo. Konkretno, mi ćemo se najviše bazirati na ljude koji rade na privremenom radu u Nemačkoj, koji su sa područja Balkana, i pokušat ćemo da kroz ove priče, koje po mom nekom dubokom ubeđenju imaju šta da kažu, uputimo poruku svim ljudima da u inostranstvu nisu sami, da imaju pored sebe neke ljude koji misle, gledaju i vide probleme gastarbajtera u Nemačkoj, a i u drugim zemljama, i da pokušamo da nađemo konkretna rešenja i konkretne poruke koje ćemo uputiti svim ljudima dobre volje. Za početak imat ćemo gosta koji će nam ispričati svoju životnu priču. Radi se o gostu koji dolazi iz sfere zdravstva i nadam se da svi oni koji planiraju ili su već u zdravstvu imaće šta korisno da čuju, jer osoba koja će nam se danas obratiti putem ovog podcasta jeste neko ko ima veliko iskustvo u ovoj oblasti. Za početak ću vam predstaviti našeg gosta. Naš gost je Dušica Ranković, koja će nam objasniti, koja je krivac za celu ovu postavku našu, to jest dolazak u Nemačku, i koja ima, moram to da nevoljno priznam, više iskustva od mene u radu u Nemačkoj. Pa, Dušice, prvo pitanje za vas, kako ste se odlučili da dođete u Nemačku? Pozdravljaš se s jednim detetom, sad mu gleda plače. Pozdravljaš se s jednim detetom, to dete majka izdrži. Odlazim kod drugog deteta koje je bilo na poslu, pozdravljam se, od zatvora vrata i vidim ga da plače. I ja sedam u kola s mužem da me vozi na aerodrom. Puno kroz glavu mi je prošlo da li da vratim se, šta da radim, ali čemu? Naletila sam na dečka koji je mlađi od moje dece, koji mi je rekao: Duki, ideš sa mnom, gledaj šta ja radim i sledeću sobu sama. U redu. Kada dođete, svi vas gledaju bukvalno kao Auslandera. Moje iskustvo. Ja sam prvo imala neka negativna očekivanja da će to da bude ekstremno teško, da se ja neću snaći. U mojoj glavi to tako bilo. Ja sam imala upozorenja od kolega, kod nje kad uđe, ako ti nešto, ako je ne osjetiš da li je nezadovoljna, skloni se jer zna da bilo šta potegne, čašu, flašu, šta ima da potegne. Budeš išlo sve zemlje, ne si život. Kao prvo, dobro večer. Dobar dan, dobro večer. Kako sam se odlučila? Pa prvo imala sam kredit. Stambeni kredit. Drugo, radila sam u domu zdravlja u Aranđelovcu 26 godina. Nisam primala redovnu platu jer je tada bila politika da takozvani ko nije na listi ne prima platu preko Zavoda zdravstva, preko Ministarstva zdravlja, nego prima platu tamo ako ostane para. Jednostavno niste se snašli, to jest niste vidjeli više sebe u... Ne. Pored toga, zatvarala se stomatologija i ja i još sedmoro ljudi Kako i ja. stomatologija je, znam, vi niste medicinska sestra? Ja sam kasnije završila za medicinsku sestru. Molim vas, možete nam reći kakav je vaš postupak bio dolaska? Očigledno je bilo problema, pretpostavljam. Problema je bilo u Srbiji, zato što sam ostala bez posla. Posle 26 godina radnog staža... Pretpostavljam niste mogli nađete posao na drugom mestu.
Ne, zato što postoje samo zdravstveni centar u Aranđelovcu i tu je bilo zatvoreno to odeljenje i jednostavno nisam mogla tu da nađem, nisam se našla. I onda sam u razgovoru s nekim prijateljima vidjela da postoji šansa da odem za Nemačku. Malo sam više raspitivala se šta to, kako i onda sam prvo što sam radila, krenula na kurs nemačkog jezika. Tu sam upoznala još neke ljude koji su bili u Nemačkoj ili tek planiraju ili imaju roditelje u Nemačkoj, pa... Da li je vaša želja bila da idete za inostranstvo ili je to došlo onako spontano putem... Da, baš je želja bila da idem za inostranstvo, jer nisam željela, tipa mogla sam da pređem u Kragujevac, u Beogradu, u Novi Sad da radim, ali to je opet odvajanje od porodice. I onda ako se odvajam, moje mišlje su bile, ako se već odvajam od porodice, onda idem nešto da zaradim. Onda idem nešto konkretno. Jer ako bi se odvojila da odem u Kragujevac, to su opet veliki troškovi, opet ništa ne mogu da uradim. I onda sam odlučila, prvo sam krenula preko nekih agencija da se raspitujem šta treba. Pa su mi prvo rekli da moram da imam kurs završenog negovatelja. Ok, to ćemo kasnije delati. Samo molim vas da mi pokušate da mi odgovorite na sljedeće pitanje. Da li ste mislili da u početku da ćete ostati duže u Nemačkoj ili ćete to raditi neko vreme i onda se vratiti u zemlju ponovo? U startu sam mislila da kad odem u Nemačku, u dogovoru sa svojim suprugom, da će i on kroz izvjesno vreme pokušati da pređe da zajedno pređemo i da pokušamo da zaradimo nešto, da završimo ono što smo planirali u životu. Da deci obezbedimo nešto, da obezbedimo nama za starost. I to je bilo već, posle 26 godina, računala sam još 10-15 godina da radim i onda normalno idem u penziju. Koji ste imali najveći strah pre odlaska? Šta vas je plašilo uopšte? Samo me je plašilo neznanje jezika. To je prva i osnovna stvar, neznanje jezika. Kako se snaći? Po prirodi sam snalaživa, jako komunikativna, to mi nije bio problem. Što se tiče struke, nisam se plašila jer znam da šta znam, šta ne znam, pitam. Nisam neko ko će da radi nešto što ne zna po svaku cenu. Znači, jednostavno, tu nisam imala straha. Sjećate li se dana kad ste spakovali kofer i kad ste krenuli? Joj, sećam se. I dan danas. Očajan. Pozdravljaš se s jednim detetom, sad mogla da plačem. Pozdravljaš se s jednim detetom, to dete majka izdrži. Odlazim kod drugog deteta koje je bilo na poslu, pozdravljam se, on zatvara vrata i vidim ga da plače. I ja sedam u kola s mužem da me vozi na aerodrom. Puno kroz glavu mi je prošlo da li da vratim se, šta da radim, ali čemu, šta dobijam s tim. Da li ste imali odobrenje porodice da putete u Nemačku? Punu podršku porodice? Punu podršku svoje dece i svog muža. Dobro. Znači, da li ste imali osporavanje možda od nekoga? Da. Da li ste postao osporavanja tipa šta ćeš tamo, da, mnogo godina imaš, po principu sam imala. Nije to za tebe i tako? Da, to je bilo, jo Bože, ja ne znam kako ćeš ti da se snađeš, pa to nije za tebe, bit ćeš tamo 2-3 mjeseca pa ćeš se vratiti i tako. Mislim, mnogo spoticanja, ali meni je bila najvažnija podrška moje porodice, primarne porodice, moje dece i mog supruga. Ok, dolazak u Nemačku. Tu sam imala sreće. Igrom slučaja sam upoznala porodicu isključivo telefonskim putem, koja živi u Hanoveru, gde sam ja trebala prvobitno da počnem da radim i gde sam počela da radim. I ti ljudi su mi sa punim srcem izašli u susret, sačekali me, što je u razgovoru sa ostalim kolegama koji su dolazili jedna ogromna prednost. Sačekali su me na aerodromu, odvezli do kuće, pomogli mi oko smeštaja, pomogli mi oko
pristupa, prijema, odlaska do staračkog doma, sve to, plus uputivši me šta, gde, kako, znači kompletnu pomoć, prvobitnu. Da li je prvi utisak o Nemačkoj bio onakav kakav ste očekivali? Pa u principu jeste, jer ja nisam imala nikakva očekivanja. Da sam imala očekivanja da ću to, ja sam prvo imala neka negativna očekivanja da će to da bude ekstremno teško, da se ja neću snaći. U mojoj glavi je to tako bilo. Da se ja neću snaći, da ću imati ta ekstremno očekivanja, da neću moći to da radim, da neću se snaći s kolegama. Svašta mi je prolazilo kroz glavu, ali sve je to nekako išlo lagano. Lagano. Šta to znači? Kako izgledao taj prvi dan rada u toj, koliko ja razumem, to je dom za stare? Jeste, starački dom. Starački dom ili Alterheim, kako ga ovdje Nemci zovu. Kako izgledao taj prvi dan? Prvo, ja sam se čula sa koleginicom koja je preko iste agencije došla. Ona je bila nekih 3-4 mjeseca pre mene je stigla. Ona me je sačekala u domu i ona me je uputila, odvela kod direktora, kod šefa personala, koji mi je rekao, smestili su me u jednu sobu pored svih ostalih stanovnika. Imala sam sobu. Je to soba za osoblje ili... Ne, to je bila, soba za osoblje je bila popunjena, druga žena je bila u toj sobi, a meni su dali sobu koja je namenjena za stanovnike, znači soba sa kupatilom, ništa drugo nije bilo. Ja sam se tu smestila prvu noć, kažem, imala sam pomoć od ove porodice koji su me snabdeli sa vodom, sa hranom, sa svim, da imam tu privremeno. Jasno. Mogla sam da koristim kuhinju koja je bila za stanovnike staračkog doma. Znači zajednička kuhinja, ne vaša posebna? Ne, nisam imala posebnu kuhinju. Dobro. Kupatilo ste imali? Kupatilo sam imala posebno. Znači tuš kabina, nije tuš kabina. Znači tuš običan, toalet i lavabo. To je to. I soba sa jednim krevetom. Jedan normal. Da li je taj smeštaj približan smještaju koji ste imali u Srbiji? Ne približan, nego ja i kada sam odvojila se od roditelja, kada sam otišla na školovanje u drugi grad, imala sam mnogo bolji smeštaj. Znači, to je soba... Šta proleće ta čovjek kroz glavu? Šta proleće u tom trenutku kroz glavu? Da li i dalje ima tu želju da uspe ili da li ima... I da li se dvoumi? Da li kreće? Ne. Tada, kod mene nije postojala dvoumljenje iz razloga što sam željela da dokažem sebi prvenstveno, ali i drugima da ja to mogu. I što sam imala jaku želju da nešto u svojoj glavi što sam zamislila, da ću da uspem da pomognem deci, da ću da uspem da njima obezbedim neki bolji život, to me guralo. Ja sam bila u zadnjem planu. Meni je bilo nebitno. Šta je bilo najveće iznenađenje kad ste došli? Šta vas je ono baš impresioniralo? Pozitivno ili negativno? Ja sam imala tu sreću da sam počela da radim u staračkom domu gde je bilo dosta naših ljudi sa Balkana. Uglavnom su bili ljudi iz Bosne i Hercegovine. To su bila deca, približno godina moje dece, koje su me prihvatila kao majku. Jesu to ljudi različite nacionalnosti? Različite nacionalnosti, različite vere, totalno drugi, ali opet kažem ljudi sa Balkana. Ljudi sa Balkana su jedni ljudi, a ljudi iz Nemačke su drugi ljudi. Kako to mislite? Ljudi sa Balkana imaju drugačije navike, imaju osjećajnost jedni prema drugima, žele da pomognu jednim drugima. Hoćete kažete da su ljudi u Nemačkoj bezosjećajni? Ne mogu kažem da su bezosjećajni, ali uglavnom ljudi u Nemačkoj gledaju svoj život. Znači, ako ja radim ovaj posao, ja ga radim, mene ne zanima tvoj život, mene ne zanima njih, ne zanima kako se ti osjećaš, njima je samo bitno da se ti ne ljutiš na njih. Da li žele da pomognu u nekim situacijama? Zavisi od ljudi. Imala sam ljude koji žele da ti smeste,
Imala sam ljude koji su bili tu da ti pomognu, ali prvobitno kada dođete, svi vas gledaju bukvalno kao Auslandera, moje iskustvo, Stranci, ne, faktički stranci, jeste. ne kažem za ljude sa Balkana. Čovjeka koji nije sa prostora. Čak imala sam ljude iz Afrike, imala sam ljude iz Francuske koji su bili, koji su se nekako saosjećali s nama. Kao stranci. Da. Pretpostavljam da se osjećaju isto kao stranci, kao i vi. Stranci, i onda smo se mi nekako vezali i jedni i drugima smo relativno pomagali. Može se reći da je to i neka normalna situacija u zemljama ko dođe. Da li da vas pitam kako bi se možda osjećao stranac koji bi bio u Srbiji? Da li bi bilo isto? Pa verujem da ne bi. Iz razloga što su ljudi u Srbiji drugačiji, bar ono što ja znam, gostoljubiviji, da hoće da pokažu gostoprimstvo, što ne mogu da kažem... Jeste vidjeli to gostoprimstvo kroz odluke da vas otpuste posle 26 godina staža, pretpostavljam da je to... To je već politika. To je već politika i Zar to ne je mislite da bi već... politika uticala i na strance koji bi došli u Srbiju? Mislim da ne bi, iz razloga politika, kako da vam kažem, normalnih ljudi. Imate ljudi, ako uključimo politiku u sve to, to su ljudi koji ne gledaju gaze preko drugih ljudi, nebitno da su ljudi iz Srbije, da su stranci ili nisu. To su takvi ljudi, ja tako ljudi razdvajam. Ljudi koji gaze, koji ne gledaju... Znači, da svuda ima ljudi i neljudi. I među našim ljudima, i među domaćinima, u ovom slučaju neće. Ali, moje iskustvo prvobitno, znači da kažem prvih nekoliko meseci ili prvih dana, prvi dan mog rada tu, u 6 sati se pojavi tu i tu. Dođeš u 6 sati, šef ti kaže, radiš tu i tu, primo predaje smene, brzo pričanje nemačkog, delimično razumem, i onda ti kažu, kad počnu da pričaju gde se ko nalazi u kojoj sobi, imena, meni minus. Kaže, idi kod te i te, to je na ogroman prostor. Sad nemate nekog mentora koji će da vam pomoći u svemu tome da uđete u posao? Nisam samo dobila čoveka koji će da mi pokaže gde je ko. Idi u tu sobu, idi u tu sobu. Pretpostavljam nije imao vremena za vas da... Bukvalno, jer je uvek manjak osoblja. Odem u sobu... A kako ste se snašli? Odem u sobu, sva sreća. Opet kažem, ja sam imala mnogo sreće u tome, neko nema. Pričala sam sa ljudima, imat ćete kroz ovaj podcast ljude, verovatno ćete pričati sa drugim, koji imaju druga iskustva, ja sam delimično imala sreće s tim. Naletila sam na dečka koji je mlađi od moje dece, koji mi je rekao, Duki, ideš sa mnom, gledaj šta ja radim i sledeću sobu sama. U redu. Ušla, tap, tako se radi, tap, gotovo. Idi sad kod ovog, kaže mi šta treba da uradim. I to je to, završetak. Sve ti je ostalo, sam se snalazi. Kakav je, pričamo o tome kako ste krenuli kod neke osobe, kakav je odnos tih osoba, tih pacijenata prema vama? Pretpostavljam da su to sve nemački građani. To su 99% nemački građani. Kakav je odnos njihov? Da li imaju neke zadrške prema vama? Ili su se već navikli na... To je sad druga priča. Gde sam počela da radim, prvi Altenheim, tu su bili na spratu, su bili poludementni ljudi. Što znači? Neki ljudi su hteli da pričaju, neki ljudi su te gledali u belo, pričaju svoju priču, njih ne zanima ko si ti, on priča svoju priču, dementan, nema pojma što je tu. Ali ljudi koji znaju? Ali ljudi koji znaju se jako raspituju odakle si, kako si. Ja sam imala čoveka koji me je pitao odakle sam, kad sam rekla da sam iz Srbije. Pa ja sam bio u Beogradu, pa ja sam bio u Novom Sadu. A kako beše, gde je to od Beograda, tvoje mesto i tako, hteli su, pa i imala sam čak i čoveka koji rekao, kad budeš išlo sve zemlje, ponesi mi malo šljivovic.
Da, to je opšte poznata stvar. Opšte poznata stvar, ali Da. kažem, nisu imali takav osjećaj. E sad, postoje ljudi koji su s vremena na vreme dementni i onda odjednom sete se gde su i onda kad dođe jednostavno svoje stanje, imala sam jednu mlađu ženu koja je bila nepokretna i sav svoj, svu svoju best, Jednostavno nemoć. nemoć Da uradi prebacuje na zaposlene što je negdje i normalno. i počinje da viče, da histeriše. Čak smo imali da, recimo na prvom spratu kad sam imali da te gađa, da sam imala upozorenja od kolega kod nje kad uđe, ako ti nešto, ako je osjetiš da li je nezadovoljna, skloni se jer zna da bilo šta potegne, čašu, flašu, šta ima da potegne na tebe. Čuvaj se, da te ne povredi. Pretpostavljam da dugogodišnje iskustvo vas je nateralo da u takvoj situaciji znate da reagujete. Odnos ili je bilo problema u početku? U početku ja sam insistirala da upoznam sve pacijente, stanovnike. Oni kažu ovdje stanovnici, korisnici staračkog doma nisu pacijenti, nego stanovnici. Ja sam se trudila, meni je mnogo bilo bitno, ja sam ostajala čak i posle smene, da pročitam njihove biografije, da uđem u srž ko su ti ljudi, da bi znala kako da se ponaša prema njima. Meni je bilo cilj da ja to naučim, da bi sebi olakšala. Kad kažete olakšala sebi, da li je to, kako je uopšte napredovati u Nemačkoj? Znači, doći do ostalo. Vi ste iz Srbije došli kao medicinska sestra, tako? Ja sam došla sa prekvalifikacijom medicinske sestre. Dobro. I radom od 6 meseci samo u Srbiji. I šta su onda nemačke službe, to je zdravstveni sistem, traži od vas da imate, da li su vas odmah priznali kao medicinsku sestru? Ne. Prvobitno moraš da znaš nemački jezik, pod 1. Pod 2... Koji nivo nemačkog jezika je potreban? Potreban je B1, prvobitno, da bi krenuo da ideš u školu. Škola je tipa za jezike ili škola je, kako gde? Prvi dom gde sam bila, bilo je obećanja. Sledeći... Da li ste u tom prvom domu radili kao medicinska sestra? Ne. Nego kao? Kao negovatelj. Znači tako počinju ljudi koji... Tako počinju ljudi. Prvo počinju kao negovatelj, bez obzira što imaju diplom medicinske sestre. Mora da se bude priznata diploma. U poslednje vreme, koliko sam čula, može da se prizna diploma, ukoliko imate godine i godine iskustva, i prođete samo neke, ja stvarno ne znam oko toga, ne bih mogla da pričam. Ali jezik mora da se zna. Jezik mora da se zna, to bez daljnjeg. To. I šta sam shvatila u Nemačkoj? Ako znate jezik, nema veze koliko imate godine. Nebitno. Ako želite da napredujete, vi ćete da napredujete. Ustanova gde radite, ako imate tipa, meni su nudili kasnije u nekom drugom, totalno drugom gradu, totalno drugačijem okruženju, prepoznala me šefica da mnogo dobro radim rane, da prepoznajem, da znam ko je šta i ona je meni ponudila da mi ustanova plati da idem na kurs za rane, to je takozvani Wound Manager. Iz iskustva iz Srbije, mora ste bili mnogo dobri sa to način. Ne, čak više, imali smo prvobitan sukob. Sa njom sam imala prvobitan sukob, ali to ne znači... Malo nelogično za nas iz Srbije da neko s kim imate sukob vas preporuči da radite, da idete na višu poziciju. To je ovde nebitno. Bitno je da li znaš ili ne znaš da radiš. Znači, to je ona suštinska razlika prva koju imamo u odnosu na nas. Prva razlika, ako znaš... Da se ceni radnik. Ceni se radnik, da. Ceni se ako hoćeš da naučiš. Ceni se ako pitaš kolegu, pokaži mi. Ceni se ako pitaš kolegu nešto ne znam oko jezika, molim te, ispravi me. To se jako pozitivno ovde, bar sa moje iskustva. Znači, ne smevaju te zbog toga, ne. Čak što više hoće da ti pomognu. Jer i njima je u cilju da imaju kolegu pored sebe koji dobro radi, koji zna da radi posao, jer moje iskustvo u Nemačkoj je pokazalo do sada, evo već 8 godina, da ukoliko
tipa ima nas 5 u jednoj ekipi. Ako jedan ne radi dobro, šefa ne zanima što taj jedan ne radi dobro i jedan manje više. Jer ostali 4 će da povuku za tog jednog. Da. I to je cilj, da svi radimo dobro, jer ako svi radimo dobro, manje ćemo raditi, manje ćemo se umoriti, lakše ćemo rasporediti sve. Koliko sam razumeo, vi ste morali dijete na časove, Da. za časove medicinske struke, to je bilo u okviru posla ili posle odradite svoju smenu? Opet je tu sreća, da sam imala, suprug je došao posle 1.5 godina, zaposlio se u drugom gradu, ja sam prešla u drugi grad. Možemo konkretno pričamo, znači prvenstveno ste radili u Hanoveru, a posle toga se prešlo u Bremen. Prešlo su u Bremen. Njegova koleginica mi je, prvo nam je našla stan u Bremenu kod njenih prijatelja, a zatim je meni našla posao odmah. Da ja pređem odmah. Znači, o stanu ćemo kasnije još malo, samo bih se zadržao na vašem poslu i ostalo. Pitanje, da li je bilo teško položiti tu nostrifikaciju diplome? Izuzetno. Prvo... Ja pretpostavljam da će to zanimati neke naše slušalce. Meni lično je bilo teško iz razloga što su to bile u Nemačkoj stručni izrazi nisu na latinskom, nego se morate na nemačkom da učite. To mi je bilo najteže, da moram sve kosti, sve mišiće, sve ono što sam prošla na latinskom, morala sam da radim na nemačkom. Druga stvar, ja po prirodi jako brzo pričam, a moj nemački nije bio u tom ok, razumem, ali kad zbrzam, kad brzo pričam, to je malo ličilo na indijanski nemački. Ja biti raditi. Međutim, ja sam radila u patronaži 3,5 godine. Posle 1 godina, u stvari, kako sam počela u patronaži da radim, odmah sam krenula. Ako radim prvu smenu, tipa radim do 2. U 2 sata imam čas, 45 minuta do sat vremena, idem na čas. Ako radim drugu, prvo idem na čas, pa idem u drugu smenu. Svim radnim danima. Ako sam tipa radim vikend, pa sam ponedeljak slobodna, ja sam u ponedeljak morala da odem, bez obzira što sam slobodna, morala sam da odem na taj 1 čas. Jasno. Ali mi je to dosta, imali smo stvarno mnogo dobre predavače, koji su nas razumeli, stvarno su nas pripremili fino. Ja stvarno, to je Rote Kreuz u Bremenu, stvarno su fenomenalni predavači i stvarno se trude da vas pripreme za rad. Problem je bio izlazak na ispit. Pripremanje, skripte, učenje, a u međuvremenu rad. Sve na nemačkom jeziku. Vi nemate, radite tipa prvu smenu, ja sam samo imala taj dan koji sam polagala slobodno. Nemate da dobijete nekoliko dana pa da idete, sad imam ispit, ne. Ali sam uspela, izašla sam na ispit, ali u mojoj glavi je bilo da ja to neću. Da je jednostavno da ja ću to pasti. I ja sam tako izašla. Teorija, izvukla pitanje, kao jer razumeš da imaš 15 minuta da se pripremiš, napiši, ja sam otprilike neke teze svoje napisala, 3 člana, moja šefica, predavač taj i glavna direktorka. U komisiji? U komisiji. Dobro, okej. Pričaj. Ja sam bla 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 bla, pričam, pod pitanje 1, 2, 3, 5, 10, 15. Nekako sam kao, uopšte to nisam shvatila, mislim da je to dobro, da ljudi ne shvate to kao ispit. Jer sam imala koleginicu koja je to shvatila kao ispit, koja smatram da je mnogo bolje odradila taj posao. Moraš priznati da je veliki ulog.
Ogromno. Različiti ljudi različito to deluju. Kad shvate, mislim, treba to prebroditi. U svakom slučaju, ja i razumijem ljude koji to shvate ko ispit, pretpostavljam da ste vi to malo drugačije shvatili. Ja sam to shvatila bukvalno, dobro, ovo je proba, za 6 mjeseci ću moći ponovo da izaći. I tako sam ja u svojoj glavi, onda imate manju platu, ja sam to u svojoj glavi, dobro, još 6 mjeseci ću imati manju platu i onda to opušteno. U redu, završilo se to sve, izađite, imala sam milion pitanja, znači ja sam bila jedno 45 minuta, sigurno je bio razgovor. Izašla sam pola sata. Komisija odlučuje da li ste poželjeli. Komisija odlučuje. U čemu je bio problem? Kada su me ponovo pozvali, problem je bio u mom indijanskom nemačkom. I tada mi je direktorka rekla, glavni, vidi se, vi ste pokazivali rukama i nogama i objašnjavali. Upotrebljavala sam dosta latinskih reči, što se vidi iz priče da ja to znam. Iz iskustva, što sam već radila godinu dana, moja šefica je dala svoje mišljenje. Ova profesorka isto dala svoje mišljenje. I onda su se tu sukobili da li bi bilo pametno da me ostave za još jedan ispit ili da me puste. Međutim, direktorka insistirala na tom mom znanju, prvenstveno znanju. Koliko sam ja objašnjavala tipa neku situaciju, jesu mi stavljali u situaciju... Pretpostavljam da je Prila bilo praktična, shvatila je da znate svoj posao, što je bilo najbitnije da znate svoj posao. A to što se tiče jezika, produžili su mi da idem još 3 meseca na kurs, koji su oni platili, da biste usavršili jezik. Da bi ja to bolje prezentovala. Druga stvar, što sam položila, što je moja šefica izašla sa svojom činjenicom, da niko to je bilo abnormalno veliki broj ljudi koje sam ja u toku tih godinu dana obilazila, da apsolutno niko nije imao primjedbe na moj rad i čak je ona tada rekla da je ona meni predložila da ja razmislim posle ispita da idem na taj Wund Management. Sad se možda kajem što sam tada odbila, jer mi je bilo previše učenja u 51. godini, 51. godini, da ja sednem i da meni je bilo dovoljno učenja. Više nisam mogla. Ok. Za ovaj početak priče sasvim dovoljno. Verovali ili ne, već smo pola sata zajedno. Tako da smo tek načeli. Ostalo, očekuje nas i posao i svakodnevnica u Nemačkoj, život van posla, kako se živi, radi i ostalo, ali to ćemo ostaviti za neku drugu emisiju gde ćemo pokušati da odgovorimo i na ova pitanja koja su nam zanimljiva. Pretpostavljam i vama, dragi gledalci i slušalci, da će ovo biti veoma zanimljiv podcast gde ćete naići na mnoga pitanja, mnoge odgovore na ta pitanja i trudit ćemo se da u narednom periodu budemo sa vama vrlo aktivni, da se vi nama obraćate sa eventualnim pitanjima i ostali iz raznih oblasti i pokušat ćemo da dovedemo zanimljive goste koji će rešiti nedoumice oko nekih stvari koje imamo za rad u inostranstvu i da vam poželim još jednom dobrodošlicu, to jest na naš podcast koji se zove Gastarbajterske priče. Kao što vidite, gastarbajterske priče su dosta zanimljive, ima tu mnogo i smeha i suza i lepih i ne baš tako lepih situacija i želeo bih ovim putem da vas pozovem da ispratite našu drugu epizodu. Trudit ćemo se da svake nedelje imamo po jednu epizodu, da li će nam biti pola sata, 40 minuta, to zavisi od vas i vaših komentara, da li vam je suviše dugačko ili želite duže emisije. Ja sam tu da realizujem vaše želje i da pokušam da odgovorimo na što više pitanja da bi nam bio što lakši život u inostranstvu, to jest u Nemačkoj. Živi bili, vidimo se, sve najbolje, puno zdravlja, sreće i doviđenja do sledeće emisije.